a striparnica Niška obeležila je 2 godine rada. Deo manifestacije 10 dana muzeja je i škola stripa u striparnici Južni Darkwood. Niški osnovci i srednjoškolci imali su priliku da nauče mnogo toga o crtanju stripa. Radionice Južnog Darkwooda su deo obeležavanja 2. rođendana jedne od retkih striparnica u Srbiji. Da pogledamo. Uz stripove su odrasle mnoge starije generacije, međutim za klince koji život gledaju kroz kompjuterske igre, svet stripa je pravo otkriće. Ovi klinci su kroz dvodnevnu školu stripa načinili prve korake u svet 9. umetnosti. Pošto čitam mange u slobodno vreme, ja sam odlučila da ipak da vidim kako se to radi, kakav je posao zapravo animatora, kako on to crta i zanimalo me to jednostavno, volim da se bavim time. Pa zanimljiva mi je grafika, kako se to crta, interesovalo me je tako. Kako mogu neki ljudi to da naprave? Kako tekst da smislim neki za strip? Volim stripovi da čitam od malih godina, a i I šta ti je zanimljivo kod stripa? Zanimljivo mi je kako izgledaju ljudi u njima. Mala škola stripa održana je u galeriji Sinagoga, a predavači su bili strip crtači Aleksandar Anđelković i Velibor Stanojević, Dušan Cvetković iz umetničke grupe Čaj odličan i strip scenarista Zlatibor Stanković. Predavači kažu da su stripovi danas sve popularniji kod mlađih generacija. Čini mi se dolaze neki bolji dani za strip čitalaštvo u našoj zemlji, a pre svega za ove mlađe generacije, jer oni stariji već znaju šta strip može da im ponudi. Ovi mlađi tek se upoznaju, mislim, tu striparnica kroz niz aktivnosti u prethodne 2 godine da je već učinila izvestan pomak. Školom stripa i tribinama striparnica Južni Darkwood obeležila je 2 godine rada. Sve je bilo deo manifestacije Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10. Mi nastavljamo i ostajemo kod umetnosti, nastavljamo da pričamo o umetnosti, o muzici, o lepom Jovi. Sa nama u studiju je Svetozar Vezenković, umetnički urednik Niškog kulturnog centra. Svetozare, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Videli smo malo pre noć muzeja, pokrivanje je išlo, bi išle su slike, vi ste bili, Niški kulturni centar je bio deo ove manifestacije. Jest. Pa, organizovali smo ove godine, zaista je, moram da kažem, veliko interesovanje je bilo za, uopšte, za sve postavke svih galerija i eto i kod nas u knjižari, našoj galeriji. Inače, eto, pozivam građane da dođu do kraja nedelje. Mi smo, Niški kulturni centar ima postavku sobe našeg proslavljenog i velikog pisca Branka Miljkovića, koji slavimo ove godine 81. godinu od njegovog rođenja. I tu će biti izložene dosta njegovih ličnih stvari, što je jedan raritet i vrlo interesantno. Eto, pozivam naše građane da dođu do kraja nedelje i posete našu galeriju koja se nalazi na bulevaru doktora Zorana Đinđića preko puta gradske bolnice. Tako. Preko puta kliničkog centra. Tako. Da se vratimo mi malo muzici. Jedan interesantan koncert u vašoj organizaciji, Lepi Jova. Zašto Lepi Jova? Zašto Lepi Jova? Pa ja sam inače, to mi je vrlo interesantno ime. Ja sam mislio da je njihovo ime u stvari Lepi Jova po cveću nazvan, međutim nije. Oni su jedni veliki profesionalci i inače se veliki su prijatelji, druže se nekih 15 do 20 godina, kako su mi rekli unazad, znaju se od malena i bili su članovi kulturno-umetničkog društva u Novom Sadu. Naravno, putovali su, dosta zajedno su se družili, svirali i onda došli su na ideju da naprave jedan bend, ali bend koji će se razlikovati od svega ostalog što imamo. Oni su inače rockeri u duši i onda samim time što bavili su se tom našom tradicionalnom etnom muzikom, mi svi znamo da Lepi Jova je jedan od glavnih likova u našoj srpskoj lirici, narodnim pesmama i eto, tako su došli na ideju da se bend nazove Lepi Jova. I bend Lepi Jova ima koncert u Nišu. Kada ima koncert? Sutra, znači 19. maja u 20 časova u sali Nišog simfonijskog orkestra. Oni su
oformili bend 2008. godine, već su nastupili u Nišu na glavnoj bini Nišvil festivala, da, 2012. godine, a mogu da pomenem i da su oni, jedna veoma bitan nastup je bio u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Zaista imaju puno kvalitetnih nastupa širom Srbije i ja sam siguran da će naši sugrađani uživati u njihovoj izvedbi. Oni inače izvode taj world music pravac. To je anglosaksonski naziv za muziku, za svetsku muziku koja je mešavina savremene kulture, muzičke kulture, rock, pop, tehno muzike, džez muzike sa tradicionalnom muzikom. Vrlo interesantno, kod nas se taj world music pravac pojavio nekih 60-ih godina i onda su ga popularisali. Prvi album je u stvari napravio 87. godine, krajem 80. godina, Branislav Bane Kovačev, i tu su učestvovali naši znameniti muzičari. Naravno, evo, na kraju Goran Bregović je veliku popularnost stekao tim pravcem, a 70. godina i Korni grupa je počela, naša rock grupa, pa onda Bijelo dugme i tako dalje. Dakle, vrlo interesantan muzički pravac. Svi su šurovali sa tim etno motivima. A mi da kažemo da delimo dve karte za ovaj koncert, 0-18-4-1-5-0-7-0-3, za sve koji se jave, u stvari za prva dvoje koji se javi, dobit će kartu za koncert Lepi Jova. Sutra uveče u Niškom kulturnom centru. Jeste vi slušali njih? Jeste imali prilike da ih čujete? Šta će biti na repertoaru? Imao sam prilike da ih slušam već 2012. godine. Tad su mi, da kažem, zapali za oko. Vrlo jedna kvalitetna grupa muzičara. Inače, mogu da pomenem neke od njih. Da, evo, ja držim ovde program. Frontman grupe je Milorad Kukić. On je naš proslavljeni frulaš i jedan od, dobio je visoke nagrade na našom tradicionalnom srpskom takmičenju u Prislonici, srpskom takmičenju frulaša, vrlo jedan uspešan muzičar. Zatim, inače, među njima je jedan naš nišlija, Miloš Mijatović, on je profesor na fakultetu, predaje klavir na našem fakultetu umetnosti, i on inače član Međunarodne asocijacije klarinetista u Americi, kao i član Evropske asocijacije klarinetista, dakle, jedan vrlo uspešan muzičar. Zatim imamo tu Sebastijana Kerekeša, prekusionistu koji je sarađivao sa znamenitim muzičarima i grupama, evo, pomenuću Oružjem protiv otmičara, Aleksandrom Radovićem, Radović, Sašom Vasićem. Dakle, jedna zaista vrlo kvalitetna skupina profesionalaca. I ja sam siguran da ćemo uživati u njihovoj izvedbi. Vidim, i Tibor Sabo je ovde. Tako je. Tibor Sabo je, svira bas gitaru. Inače, pored toga svira još 15 različitih instrumenta i vrlo je uspešan i svira u Vojvođanskom tamburaškom orkestru u Novom Sadu. Stalni je član Vojvođanskog tamburaškog orkestra. Dakle, zaista interesantno i vrlo su uspešni muzičari, uspešni momci. Eto, po drugi put ćemo imati prilike da ih čujemo u jednoj mnogo intimnijoj atmosferi nego što je bilo, eto, da kažem, na Nišvilu. Gde mogu da se kupe karte? Koliko koštaju? Karte su mogu kupiti na ulazu u salu, u dvoranu Nišu Simfonijskog orkestra, svakog dana od 9 do 3. I ja, eto, mislim da je veoma simbolična cena, 200 dinara je zaista, ajde da kažem, jedno piće u gradu, mislim da nije problem nikom da izdvoji, a vrlo je kvalitetan program i vrlo je kvalitetan bend. Kažite mi, sem evo ovog koncerta, šta je još Niški kulturni centar interesantno i zanimljivo sprema? Ja mogu da kažem što se tiče muzičkog programa, pošto taj program i uređujem, tako je. Što se tiče muzičkog programa, najverovatnije još nismo usaglasili datum, negde između 15. i 20. juna ćemo imati koncert naših snaga, Bojana Mladenovića na klaviru i Miloša Mijatovića, koji će tad imati faktički solistički koncert, tako da ga nazovem. I 21. ćemo najverovatnije u korelaciji sa ostalim institucijama kulture. 21. je Svetski dan muzike, tad ćemo najverovatnije zajedno proslaviti taj veliki dan. I eto, što se tiče toga, što se tiče muzičkog programa... To je sve maja, to sve pričamo za maj. Juna, tako je. I na kraju, eto, juna se i završava, da kažem, sezona. Krećemo negde polovinom septembra. Ja, eto, već
Krećem i sa organizacijom Nimusa. Vi ste u Nimusu već koliko godina? Evo, već četvrtu godinu. Četvrte godine. Tako je i mogu da kažem da je prošle godine smo veliki jubilej proslavili 40 godina. Zaista svaki koncert je bio pun publike, pun ljudi koji su... Mogu da kažem da se kultura i ove prave vrednosti mislim da se vraćaju i da ljudi to prepoznaju i počinju da dolaze naše koncerte na kraju krajeva. Eto, i velika imena smo imale prošle godine, velika imena ne samo u nekim našim lokalnim okvirima, to jest u zemlji, već i u svetu, velika imena klasične muzike. Tako da, eto, nastavit ćemo, ja se nadam, nastavit ćemo s tom tradicijom i ove godine. 41. je festival ove godine i, eto, ja već imam kontakt i imam, ja, eto, već imam neke obrise programa. Eto, mogu da kažem... Recite. Eto, mogu da kažem jedno ime. Lana Trotovšek, violiniskinja slovenačka. Ja slobodno mogu da kažem najbolja slovenačka violiniskinja u ovom trenutku. Najpopularnija. Ja se nadam da, eto, s njom sam dogovorio Nimus. I još jedno ime, Zlata Čočijeva, to je biser ruskog pijanizma. Eto, ona je isto pristala da dođe. Zaista, ja sam prezadovoljan i mislim da ćemo i ove godine opravdati ime našeg velikog festivala kakav je Nimus. A inače Niš, Svetozar je postao nekako prepoznatljiv po dobroj muzici u poslednje vreme. Mnogo dobrih festivala muzičkih, jel da? Pa jeste. Ja moram da pohvalim i naše i ljude koji su uključeni u celu tu organizaciju. Prosto ti ljudi se trudi jako, svi znamo kakva je kriza, mislim, kriza, ajde, nije kriza od prošle, pretprošle godine, kriza je već kod nama, mi živimo u njoj 25 da, godine. Da, nama normalno stanje. Ali ti ljudi koji su u toj organizaciji, mislim, samo oni znaju kako je, na kakve teškoće nailaze i samo oni znaju koliko je teško neki veliki festival organizovati i uopšte jedan koncert ili jedan događaj, slikarsku izložbu ili kako god, svi znamo da od para, od novca, sa koliko novca raspolažemo, toliko možemo da dovedemo nekog kvalitetnog umetnika i prosto ja se zaista divim, treba biti međioničar danas i dovesti sva ta velika imena u Niš. Međutim, eto... Šta kažu koje dođu? Da, eto, baš sam to htio da kažem. Ljudima se sviđa Niš, znači, očarani su Nišem. I evo, vrlo mi je bitno, ja gledam, evo, prošli Nimus kad je bio, kad su bila velika imena, Juri Rević, ruski violinista, je bio oduševljen Nišem i rekao, ja moram obavezno da dođem ponovo. I to je vrlo bitno, oni kada oni nastupaju po svetskim dvoranama, neko ih pita, vide slike i oni naravno imaju pune reči hvale za naš grad i naravno onda i ti drugi muzičari, ta velika svetska imena požele da i oni dođu kod nas i da vide šta to ima Niš, a on, mislim, šta može da ponudi i kakve sve znamenitosti mogu da vide, a naravno ja im pokažem i sve naše znamenitosti kada vide tvrđavu, tvrđa im je nešto... Ono im se posebno dopada, jel da? Šta kažu, šta ovako im se najviše sviđa? Kultura, hrana, ljudi? Da, naravno, hrana. Sviđa im se mentalitet naših ljudi. Znači, sviđa im se ta toplina koju mi, eto, imao sam prilike da putujem i u inostranstvu i eto, i na severu, i, ne znam, Novi Sad, Vojvodina, gore, mi smo, da kažem, drugačiji od ostalih. Tople smo krvi, znamo da ljude, ajde da kažem, uveselimo, znamo da ih nasmejemo i oni se osjećaju zaista ovde kao da su domaćini. Znači, zaista, mi se trudimo da eto, i hrana je vrlo, vrlo, vrlo nekako drugačija nego ostalo je kvalitetna i oni su vrlo zadovoljni kad dođu i to je u principu naše to domaćinstvo i naša duša, južnjačka duša i južnjačke srce i krv. Ona pleni i privlači, ili da? A šta kažu o saradnji sa našim muzičarima? Kakva je saradnja između naših muzičara? Pa znate šta, ja sam se, sve najbolje, mislim, naši, mi imamo zaista mnogo, pričam za Niš, zaista mnogo, mnogo kvalitetnih muzičara i ja kažem, uvek treba davati našim ljudima, treba davati podstreka i organizovati im koncerte, jer prosto ti ljudi trebaju što više koncertirati. Vrlo je
evo, mislim, u tom poslu sam već nekoliko godina, vrlo je drugačije dobiti uopšte, eto, program i koncert u Beogradu, na primjer, za naše ljude. Dok, eto, mi koliko smo, možda to ide i u neku drugu krajnost, mi smo veliki domaćini i onda svima dajemo, i Beograđanima, i Novosađanima, i eto, želimo da se pokažemo, dok, da kažem, taj neki reciprocitet nije na našoj strani. Ne znam da razumete šta hoću da kažem. Hoćete da kažete da oni ovde dolaze češće nego što mi idemo tamo. Apsolutno, tako je, i eto, mislim da trebalo bi to da se promeni. Trebalo bi ta priča da se promeni, ali eto, a imamo zaista, i čak mislim, i više kvalitetnih muzičara nego eto što ima naš sever zemlje. Ajde da ne budem ovako skroz lokal patriota, ali tako je. Ali dobro što pa i da ne budemo lokal patriota. Ono što jeste, jeste. Apsolutno. Da ponovimo još jednom, sutra uveče. Sutra uveče, znači 20 časova, etno jazz band Lepi Jova. Ja se nadam da, ne nadam se, nego siguro sam da će naši ljudi uživati, naša publika, i dobrodošli ste, 200 dinara je karta, simbolična cena, dobrodošli još jedan put. Hvala vam najlepše na gostovanju. Svetozar Vezenković bio naš gost, mi nadalje pričamo malo o prirodi, o izviđačima. Niški izviđački odred, najstariji, rekla sam već, organizovao je tradicionalnu jubilarnu akciju Čika Dragi. Puno mladih ljudi bilo naoblačeni ovog vikenda. Nišli su pobednici u obe kategorije, i mlađih i starijih izviđača i planinki, 40. jubilarnog izviđačko-orijentacionog višeboja Čika Dragi. Takmičilo se više od 250 izviđača iz cele Srbije, ali i gosti iz Makedonije, da pogledamo.